kako vam se čini ovde kod nas u Pirotu? Jeste lepo dočekani, prvo večer prošlo onako interesantno. Ja kao neko iz publike mogu da kažem da je bilo zaista prelepo, što očekujemo i večeras i sutra. Kako je vama bilo? Prvo hvala vam, drugo je nama bilo prelijepo, divno smo ugošćeni i primljeni, smešta nam je sve odlično kao i usluga i stvarno smo prezadovoljni. Hoćete li nam doći ponovo? Nadamo se da hoćemo. Jesu već sklopljene onako prijateljstva sa drugim iz drugih zemalja? Jesu, ali najviše nekako sa odavljim punima. Mi smo najsrodniji, tako, i po jeziku, i po kulturi, tradiciji, slični smo. Ja mogu svoje ime da kažem da mi se onako baš svideo na prvi pogled ansambl iz Izraela. Koji je vam onako posebno interesantan? Pa isto bih rekla Izrael. Najviše mi je nekako najzanimljiviji. Hvala lepo i lep provodi večeras. Hvala.